U cilju decentralizacije kulture i promovisanja Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, u Arilju je održana kulturna akcija pod nazivom Revolucija. U suštini, početna ideja je bila da radim na decentralizaciji kulture, jer smo svi svedoci toga da se suštinski neka glavna kulturna dešavanja dešavaju baš u Beogradu. Moja ideja kao nekoga koji iz Arilja i mojih kolega koji su sticajem okolnosti iz Šapca bila je upravo ta da malo promenimo situaciju, da napravimo nešto u našim gradovima. Opet, naravno, drugačija je situacija i u Arilju i u Šapcu, ali tu smo se negde spojili i ceo ovaj projekat uradila sam, moja ideja je bila da uradimo zajedno sa ljudima iz Šapca, isto studentima Fakulteta dramskih umetnosti, isto pozorišne produkcije. Tu smo se spojili i napravili projekat u kome upravo radimo i tu decentralizaciju kulture, a ujedno i promovišemo Fakultet dramskih umetnosti koji, opet da kažem, nije toliko popularan u gradovima van Beograda. Za Fakultet dramskih umetnosti vezuju se mnoge neistine koje su ovi mladi ljudi u 2 dana kroz različite vrste sadržaja pokušali da otklone. Mi smo uspeli da dovedemo po 2 studenta sa svih 9 smerova Fakulteta dramskih umetnosti koji su u ova 2 dana predstavljali svoje katedre kroz razan tribinski program. Koncept je bio takav da smo imali filmski pozorišni dan. U okviru filmskog dana predstavljali su se svi filmski smerovi. Završili smo ga projekcijom najboljih studentskih filmova u klasi Darka Bajića studenti. To je jedna po svemu specifična generacija koja je imala priliku da ima projekciju svojih filmova i van Beograda. Zatim danas nam je bio pozorišni dan koji večera zatvaramo i ceo projekat se večera zapravo završava pozorišnom predstavom Marka Pavlovića, njegova inače diplomska predstava Zoološke priče. Međutim, jako je aktualna danas jer je zapravo se radi o tome da o nesposobnosti ljudi današnjih u savremenom svetu da međusobno se čuju, razumeju, komuniciraju i da uspostave bliskost. I to je možda danas više nego aktualno, jako napisano pre 70 godina, jer danas imamo taj fenomen da zapravo živimo u velikim gradovima i mestima gde smo nikad bliži, nikad povezaniji, a zapravo smo jako daleko jedno od drugih. Svi zainteresovani budući studenti imali su priliku da se bliže upoznaju sa tim što ovaj fakultet zapravo jeste. Kroz razgovore tokom trajanja tribina i interaktivnih sadržaja da shvate iz iskustva kolega da ništa nije nemoguće uz dovoljno truda, rada i talenta u osnovi.